Možete lako da ukrasite nokat zanimljivim dizajnom. Treba vam jedna plastična čaša, dva laka za nokte i čačkalica. Kap jednog, kap drugog i ponovite više puta. Malo prođete čačkalicom da bi dizajn bio zanimljiviji i umočite nokat. Skinete višak i gotovo. Ako vam se nekad desilo, to jest sigurno vam se nekad desilo da vam se pocepa neki papir ili evo ko meni ova koverta, a nemate pri ruci lepak, možete iskoristiti providan lak za nokte. Namažete malo parče papira, isto kao sa lepkom. I sačekajte da se malo osuši. I to je to. Ako imate dva ista ključa koja teško razlikujete, možete ih obeležiti lakovima za nokte i time rešiti problem. Ofarbajte jedan ključ u jednu boju, drugi u drugu i sačekajte 5 do 10 minuta da se boja osuši.